Dobro jutro. Pozdrav za sve. Upravo sam se probudila i sad ću lagano da se razbuđujem. Ok, sad je oko 3 sata i polako ću da krenem da se sređujem. Malo ću da doručkujem pa ću da vam pokažem kakav mi je pogled. Sad ćete da vidite divan pogled. Prelepo mirno naselje. Jutro su ptičice cvrkotale. Kad sam htela da zaspim i bilo mi je super. Ovo je moja stanica za šminkanje. Za sada... Hello. Sad ću da se našminkam pa idem dalje. Ne znam kako da se naciljem. Još uvijek sam nova u ovome. Da, inače, ovaj, pošto sam shvatila da ipak ne mogu da namontiram telefon, tako da se vidi kako se šminkam, ja ću to vama čisto, onako, low quality odraditi i ubrzano, pa, let's start. Pre par godina sam videla da je nemoguće zatvorenih usta mazati trepavice i ajde da probam sad. Pa. Kad se čovek skoncentriše, sve je moguće. Ok, sredila sam facu. Kosa. Neću je peglati sad, neću da je presušim. Ovo je moj haos koji ostaje posle mene, naravno. Kako drugačije. uskoro krećem. Možda ću prvo da doručkujem, nemam pojma, ili ću prvo da popijem kafu ili nešto tako, sad ću da vidim i idem na prodavnice. Inače, nisam se još uvek navikla da gledam u kameru. Ne znam ni kako to sad izgleda, tako da ovo mi je prvi ovakav vlog. Nadam se da ako nešto nije okej, da ćete mi naravno vi to oprostiti jer me volite, ja vas volim. I tako, sve u svemu, kažem vam, ne znam šta ću da radim sad, nemam planove, za početak ću da sklonim ovaj haos, pa ću možda i da presložim čak kofer, pošto je i kofer u haosu, zamislite ako je ovakva šminka, kakav je kofer. Of course. Tako da, ništa, idemo dalje. Kofer je sređen. I ja sam uređena, sad ću malo da odgovaram na vaše poruke, pa idemo dalje. Nikako da se naviknem da gledam u kameru, to moram da vežbam. Eye contact. E ovako, bila sam u prodavnici i napravila sam sebi šah mat. Šta to znači? Pošto sam krenula na dijetu, kupila sam sebi večeru. Juče sam googlovala, tikvice imaju na 100 grama 17 kalorija. Kikiriki je jak, ali njega koristim čisto zbog ukusa, jer su tikvice ovako sveže. Nisu baš toliko ukusne, ali želim što pre da odu neki kilogrami, tako da... Lepota boli, morat ću da se žrtvujem za lip izgled, tako da ovo će mi biti večerica. Poželite mi sreću da je pojedem do kraja. Šetam, krenula sam na kafu, da vidimo kakva je to Banja Luka, kakav je to centar Banja Luke. Ja se nadam da ću da se oduševim i da ću da uživam. I tako, ajde da vidimo šta se dešava u centru Banja Luke. Kažu ovako, kažu, ako se voziš, vozi se u najskupljim kolima ili autobusu. Inače, ovde su ljudi toliko opušteni, upravo je vozač autobusa izašao i stao u prodavnicu. Dobro je Bosna, sviđa mi se. Znači, car je opet otišao do prodavnice, kako je ovde lagano, ovde je laganije nego u Vojvodini, laganije nego u Novom Sadu, 100%. Da vidimo šta se dešava. Kućice, kućice, kućice. Idemo do centra, tamo ću da popijem kafu, da obavim neke stvari na internetu, pa ćemo da vidimo šta ćemo posle, idem kući i spremam se za svirku.
E, ovako u pozadini se nalazi jedna devojka koja me je susrela u autobusu i dovela me je do najboljeg kafića za kaficu. Zove se Balkon i sad ću da uđem unutra da vidim kako je tamo da popijem lepu kafu. Dobro, dobro. Evo me, stigla sam u kafić, sad ćemo da vidimo šta se dešava tu. Hello, hello, hello. Stigla sam u kafe, sad ću da naručim kaficu. Jako mi se sviđa lokal, baš je prelep, evo da ga pogledate. Very good, very good. Banja Luka mi se dopada, pa ću se onda malo prošetati centrom. Osim ako ne padne kiša, ako padne kiša, onda ću se sutra šetati centrom. Moram da se naviknem da gledam u tu kameru. Ovde, tako je. Usluga je savršena, ja sam oduševljena, rekla sam 5 stvari, znači kažem ovako. Topli, nemućeni nes sa zaslađivačem i čašu vode. To je 5 stvari koje konobar treba da zapamti i sve su zapamtene, svaka im čast. Stvarno sam oduševljena, tako da drago mi je da mi se ispunila želja da se oduševim Banja Lukom. Za sad ja stvarno uživam i super mi je. Pijem kafu, pa ćemo malo snimati grad i idemo nazad. A muzika kao da je poručena za mene, znači Gwen Stefani, Katy Perry, stvarno uživam. E pa popila sam kafu, ide malo da se prošetam Banja Lukom, da vidim kako to izgleda i da kupim neki suvenir. Evo je Banja Luka, evo ga centar. Meni se mnogo dopada. Kafa je bila savršena, popila sam 2 kafe, ispričala sam se sa drugaricom, obavila sam neke stvari koje radim na internetu, odgovarala sam vam na poruke i sad idemo tamo, idemo da vidimo te suvenire neke. Ne, to nisu suveniri, šta je to? Sad ćemo da vidimo. Prelepo, centar grada. Zdravko Čolić u pozadini. Okay. Sad ćemo da vidimo šta su one 2 budice. Da li ima nekih suvenira, šta ima, šta se tamo prodaje. Ono nisu suveniri. Ja čitam knjige digitalno, tamo se prodaju knjige. Tako da, ajde da se prošetamo ulicom koju sam snimila malo pre. Moram da se naviknem da gledam u ovu kameru. Jelena, tu. Ovde se nešto dešava. Verovatno će biti neki koncert. Mnogo lepa ulica. Prodavnice. Ovde ljudi šetaju, nema automobila. Vrlo zanimljivo. Banja Luka me malo podseća na Novi Sad. Ima taj austro-ugarski šmek ili... Dobro, ja nisam arhitekta, ja se ne razumem previše od te stvari, ali čini mi se kao da je to taj stil gradnje. Evo, pogledajte zgrade. Stižem do kraja, tamo je neki parkić. Mnogo lepo. Polako stižem do kraja ove ulice. I ovde je sad neki parkić. Mnogo lepo izgleda. Vrlo zanimljivo. Pogledajte. Aha. Stigli smo do crkve. Park. Još malo, pa će svirka. Ovo mi je prelepo. Sad će da padne ovde jedan selfie. Kao što sam rekla, ovo je parkić. Mnogo je lepo. I sad idem lagano nazad na smeštaj. Idem da se spremam. I kreće svirka.
Sad sam shvatila zašto je potreban selfie stick. Ruka boli od ovog položaja. E pa, ja sam pokušala da saznam gde su najbolji ćevapi u Banja Luci, međutim još uvek nisam saznala, ali pošto ću dolaziti ovde opet, potrudit ću se da saznam, pa ću da vidim kakvog su ukusa originalni banjalučki ćevapi, jer sve ostalo su kopije, jel tako? A nećemo da kopiramo i nećemo kopije. Tako da, saznaću i čim saznam, javljam i vama, a i svojima, kad budu bili u Banja Luci, gde da odu, da pojedu, tako nešto. Vidjet ćemo. Sad stižem uskoro na smeštaj. Tako da, krećem se spremam za svirku i to je to. Bye bye. E pa, ja sam se spremila, šminku sam sredila, čekam taksi, pada kiša, a inače u Banja Luci naći taksi, to je stvarno premija. Nije baš toliko organizovano kao u Novom Sadu ili u Beogradu. Tako da ja sad čekam svog taksistu, pozdravljam Branislava, on je zadužen za prevoz, tako da ko čeka taj dočeka, sledeći put vam se javljam iz kluba, vidimo se tamo. Stigla sam u klub i sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Meni se vrlo dopada interijer. Ako ste moji drugovi, budite tu dok ne svane, da shvatim. Kaže, još jednu snogu na moj račun dok ste tu, jer sutra me